Poštovani gledalci, dobroveče. U okviru Martovskog festivala u Domu omladine večeras se premijerno prikazuje dokumentarni film Nikola Pilić – Legenda. Film je završen pre 3 meseca, a već je osvojio 23 nagrade na festivalima širom sveta. Tim povodom, reditelj i koscenarista Željko Mirković nam se javlja iz Sjedinjenih Američkih Država. Dobar dan, hvala na pozivu u emisiju. Film Nikola Pilić, The Legend, Nikola Pilić, legenda, je nastao iz velike potrebe da se zahvalimo na neki način ovom čovjeku koji je zaista svoj život uložio u svetski tenis i kao igrač i kao trener. Kao igrač, on je bio jedan od stvaralaca ATP-a, kako ga poznamo danas, boreći se za teniska prava u vreme kada se drugačije igralo i drugačije živelo tenisa. Kao trener, iza sebe je ostavio teniske legende kao što su Novak Đoković, Goran Ivanišević, Michael Štih, Boris Becker i mnogi drugi. I kao Davis Cup trener, on je jedini Davis Cup trener koji je uspeo da sa 3 različite reprezentacije teniske osvoji 5 Davis Kupa sa Srbijom, sa Hrvatskom i sa Nemačkom. To je priča o jednom porodičnom čovjeku prepunom ljubavi, jednom čovjeku prepunom topline i mi smo zaista uživali radeći na ovom projektu. Film je krenuo u neki svoj festivalski život u januaru, odmah po završetku Final Cut-a. I evo, za ovo 3 meseca, drago mi je da je film jako dobro prihvaćen svuda u svetu, osvojio 23 nagrade na različitim internacionalnim festivalima, jer je priča prepoznata na više nivoa. Tako da se radujemo premijeri u Beogradu i ja, nažalost, neću moći da budem prisutan da zajedno sa Nikolom i ostalim akterima i publikom podelim tu pozitivnu energiju koja će verovatno nastati nakon projekcije i tokom projekcije filma. Ja se trenutno nalazim u Sjedinjenim Američkim Državama kao associate professor, research professor na University of Connecticut i radim na nekoliko projekata sada. Upravo smo ovde završili jedan dugometražni dokumentarni film o inovacijama u Connecticutu i nastavljamo dalje sa novim projektima, tako da će uskoro i publika u našoj zemlji Srbiji biti obaveštena o tome. Ja želim sve najlepše, nadam se da će film izazvati interesovanje i da će se dalje prikazivati u Srbiji ili na čitavom regionu. Veliki pozdrav iz Sjedinjenih Američkih Država. U saradnji Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija i Instituta ekonomskih nauka u Beogradu je nedavno održan forum o vrednovanju naučno-istraživačkih institucija pod nazivom Gradimo bolju nauku. Forum je organizovan u cilju upoznavanja sa iskustvima drugih razvijenih zemalja, ali i razmatranja mogućnosti za primenu pozitivnih mera iz prakse u Republici Srbiji. Na forumu je govorio državni sekretar Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Vukašin Grozdić, koji je izrazio zadovoljstvo što se o ovoj temi govori i što postoji veliko interesovanje stručne javnosti. Iskoristili smo priliku da državnog sekretara Grozdića upitamo o uključivanju brojnih naših naučnika u dijaspori u naučne istraživanja u Srbiji. Mi ovde ne govorimo da svi moraju da se vrate. Mi ovde govorimo prosto o jednim cirkularnim migracijama i jednoj vezi, posebno u nauci, koja nikada ne mora biti vezana samo za fizički boravak na jednom mestu. Zato nama i tekako znači da mi imamo naše naučne ambasadore, akademske ambasadore na različitim visokoškolskim ustanovama, fakultetima i institutima koji mogu biti tačke gde dolaze naši mladi naučnici, pre svega studenti doktorskih studija, ali
i iskusni istraživači koji mogu raditi na najsavremenijim temama, na najsavremenijoj opremi širom sveta. Organizacija koja može mnogo učiniti na povezivanju naučnika iz dijaspore i matice je i Fond za nauku Republike Srbije. Najmlađa institucija unutar sistema nauke jeste Fond za nauku, ali u prethodnom periodu se zapravo pokazala kao jedna od najagilnijih institucija koja je realizovala veći broj poziva. I jedan od važnih poziva koji je bio u prethodnom periodu, ali nažalost zbog korone nije dovoljno odjeknuo, jeste program saradnje sa dijasporom. S tim u vezi smo mi upravo i ove godine raspisali novi poziv koji traje do kraja marta, tako da se svi zainteresovani mogu prijaviti i on upravo služi da poveže istraživače iz Srbije sa istraživačima u inostranstvu. Dobar primer saradnje Matice sa naučnom dijasporom je i Institut ekonomskih nauka. Naš institut je poznat po tome da smo mi često bili mesto dakle su istraživači odlazili u inostranstvo da rade na prestižnim institucijama. To nama olakšava da održavamo saradnju sa njima, tako da svi naši istraživači koji su radili kod nas i sad su u inostranstvu i dalje držamo veliku i intenzivnu saradnju. Sa druge strane, isto tako se povezujemo i sa istraživačima koji su već duže vreme u inostranstvu i kroz nekoliko mehanizama tu saradnju ostvarujemo i održavamo. Jedan od mehanizama glavnih to su zajedničke naučne konferencije koje organizujemo mi sa institucijama u kojima naša dijaspora radi. Razgovor sa našim sagovornicima ostavlja nas u uverenju da saradnja naše naučne dijaspore i naučnih institucija u zemlji ima velike mogućnosti i da bi mogla biti značajno proširena u vremenu koje je pred nama. Ovih dana obeležavamo traumatične godišnjice koje smo teško preživljavali kako mi u zemlji, tako i naši ljudi u dijaspori koji su brinuli za svoje najbliže. Svakako je najveća nacionalna trauma bilo bombardovanje pre 25 godina, ali tu je i COVID koji je na neki način još aktuelan. Tragičnih i teških događaja bilo je mnogo, a kako da se nosimo sa emotivnim posledicama, na neka pitanja će nam odgovoriti doktorka Nevena Čalovska-Hercog, neuropsihijatar. Profesorka, doktorka, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Drago mi je da ste tu. Sad, kad sam pročitala ovu najavu, shvatam da bi možda trebali da krenemo upravo od te razlike, od tog načina kako smo traumatizovani za vreme bombardovanja, gde su ljudi nekako želeli da se skupe i da budu zajedno i da se povežu i da čuju kako su njihovi najbliži. I COVID koji se desio skoro, gde smo izgubili kontakt jedni sa drugima, plašili smo se, imali smo potrebu, ali nismo mogli da budemo jedni sa drugima. I mislim da je to što ste naveli osnovna razlika. Znate, bombardovanje, mi smo se skupili i nekako smo se plašili i čuvali od zajedničkog neprijatelja. Mi smo imali sirene koje su nas upozoravale i koje su nas oslobađale. I nekako smo onda vremenom išli u neki ritam i prilagođavali se tome što se dešava. Znamo da je pod stresom, takvim kolektivnim društvenim stresom u našoj kulturi je da se ljudi povezuju. Da to povezuju se i fizički, ne samo psihološki, nego i fizički, da to zajedno preživljavaju i onda je to nekako svima zaista uglavnom lakše. COVID, za razliku od bombardovanja, je bilo nešto što je bilo na globalnom nivou potpuno nepoznato celom svetu. Nije bila mogućnost da se skloniš i da pobegneš bilo gde. To je isto faktor koji je doprinosio tom osjećanju ugroženosti. A mislim da je najteže bilo to što smo bili na neki način osuđeni da budemo sami. I da nije bilo ovih tehnoloških mogućnosti da se vidimo preko internet aplikacija, Skype-a, Vibera, WhatsApp-a i tako dalje, mislim da bi posledice tog perioda, a ima ih i ovako, bile daleko dublje i daleko sežnije. Jer je u prirodi čoveka da bude povezan. Znate, mi kažemo mi smo homo sapiens. Jesmo. Ali smo i homo vinculo. To znači da imamo intrinzičku, osnovnu, primarnu potrebu da budemo povezani trajno sa bliskim ljudima u stabilnom emotivnom odnosu. I kada to nemamo, mnogo smo negde onda ugroženi. I kako sad, kad smo suočeni sa svim tim traumatičnim godišnjicama i traumatičnim vestima, u krajnjoj liniji strašne stvari se svaki dan dešavaju, kako da oformimo zdravu dozu opreza koja nas neće ometati u svakodnevnom funkcionisanju? Moje kolege govore o tome da je cilj da se strah
nikako ne pretoči u paniku i da se strah transformiše u oprez. Da je to lekovito. Znate, doživljaj straha nekako ugrožava razmišljanje i čini da ljudi često čine nepromišljene postupke. A ako uspemo da dođemo u stanje opreza, onda smo u situaciji da razmišljamo i da razmišljamo o raznim opcijama i istovremeno imamo osjećaj da imamo uticaj na situaciju u kojoj se nalazimo. Ovu traume koje smo preživjeli, pogotovo majska tragedija, je napravila jedan ozbiljan diskontinuitet na čitavo našu zajednicu u odnosu na sistem vrednosti i na osjećaj sigurnosti. I zaista će biti potrebno dosta vremena da se nekako reuspostavi taj doživljaj društvene sigurnosti, solidarnosti. Uvek će se dešavati loše stvari, ali je važno da ih ne negiramo, važno ako možemo da ih preveniramo i kada se dese da reagujemo. E sad, da li postoje mehanizme, svi razvijamo mehanizme odbrane, da li postoje oni koji su korisni i oni koji nisu korisni, kako da ih razlikujemo? Znate, korisni su oni koje mi doživljavamo da smo u stanju da se sećamo onoga što se desilo i da imamo doživljaj sentimenta, a to znači imamo sećanje, tužno sećanje. Ako imamo doživljaj retraumatizacije, onda govorimo o osjećaju kao da se to desilo danas, jutros, i to nas onda jako negde parališe. U tom smislu ova vremenska distanca i integracija onoga što se dogodilo, uz davanje smisla ili negde poštujućeg sećanja, koje je često ritualizovano, često mi u zajednicama imamo zajedničke rituale kako se sećamo nekoga koga smo izgubili, ko nam je bio važan, oni nam pomažu da imamo kontinuitet u životu. E sad, da li se dogodilo da postoji u našem narodu uverenje da svako malo nešto loše mora da se desi? Pa to je mit, ali možemo da razumemo kako je nastao, znate. Danas na svetu skoro 80% porodica ima ozbiljne probleme. Zdravstvene, financijske, političke, ekonomske. Ali ne možemo reći da su to bolesne porodice. Znači, negde prihvatanje realiteta, teškoća i nalaženje dobrih načina da kroz to prolazimo i da ne gubimo životni smisao. Znate. Četiri su egzistencijalna straha koje svi imamo. Jedan je da ćemo biti sami, drugi je da nećemo biti slobodni, treći je da ćemo umreti, a četvrti je da ćemo izgubiti smisao. I meni se čini da je taj četvrti veoma važan. Da, a ovaj baš prvi koji ste naveli je na prvo mesto, da li je zaista i najvažniji, da li je zaista najdominantniji ili ste ga slučajno naveli prvog? Slučajno sam davila prvog. Ja se nekako zalažem da je jako važno. Mi smo ljudi koji tražimo smisla u svemu što se dešava. I ako stvari imaju smisla, onda možemo da trajemo na jedan kvalitetan način. I onda nekako i taj ljudski potencijal dolazi do izražaja. Znate, kao što je nekad Niče rekao, trudite se da budete ono što možete da budete. Da. E sad, ja sam vas pozvala u ovom trenutku zato što eto mart se završava datum na datum, nižu se ove godišnjice, nižu se i loše vesti, tu je i april koji je pun loših vesti, maj od prošle godine, najgori mesec u istoriji naše zemlje. Da li smo razvili strah od proleća? Na neki način da. I to je ono što se zovu reakcije godišnjice, psihološke reakcije godišnjice. U određeno doba godine, kada naročito kada se nekako sakupljaju, kao što ste naveli, niz teških događaja, sa strepnjom ulazimo u taj period. Proleće je inače izazovno zato što nas nekako poziva da iz zimske tromosti se probudimo na svaki način. A često nismo ni svesni, skoro 10% stanovništva ima ono što se zove sezonski depresivni poremećaj tokom zime. To je dosta klinički latentno, ali iz toga treba izaći. I to je veliki izazov u proleće. I upravo taj izlazak iz zimske traume je nešto što nam... Nešto što može da komplikuje i da otežava dalje prolazak. Zato su nam važni, važno okupljanja, važno je sećanje, važno je nekako ne ostati sam sa strahovima i u beznađu. I još jedno važno pitanje, kako čovek da razvije normalno saosećanje, a da to ne bude uvredljivo, kako da zadrži i nivo optimizma?
Da. Ako imamo empatiju i možemo da se na taj način povežemo sa ljudima, znači ne moramo da osjećamo isto što i oni osjećaju, ali možemo da uvažimo njihovo osjećanje. To nam omogućava da mislimo i to nam omogućava da se ponašamo. I to nam omogućava da potražimo opcije življenja koje mogu da budu i realno optimistične. E sad, da li je lakše reći nego učiniti? Svakako. Ono, znate, biti u sadašnjem trenutku. Da li je lakše reći nego učiniti? Fokusirajte se na ono što se stvarno dešava i koji su mehanizmi da, na primjer, stvarno tako i bude. Važno je imati kapacitet da možeš u trenutku da prepoznaš sve što se dešava sada i ovde. To, jer, znate, prošlost nam je u sećanju. Budućnost je neizvesna. Kristalnu kuglu malo ko ima. Tako da ono što imamo jeste ono što imamo u ovom trenutku. Ali nas integrisana prošlost nekako informiše da i u budućnost gledamo kao nešto što ima smisla i što nam omogućava da trajemo na dobar način. Hvala vam veliko na ovom gostovanju. Vaš optimizam je uvek lekovit. Hvala vama. Pogledajte prilog o Beograđaninu koji je sledeći svoju strast prema tangu neko vreme boravio u Argentini. Da čujemo njegov doživljaj ovog plesa i neka sećanja na dane provedene u Buenos Airesu. Dragana Mikića možemo okarakterisati kao tango zanesenjaka, čoveka kome je tango odredio životni put. On je učestvovao u osnivanju Beogradskog tango festivala, tango asocijacije Milonga večeri i naše tango scene uopšte. Tango je zagrljaj. Znači, to je, on daje neku mogućnost komunikacije između ljudi. I ono što je specifično, on je društveni fenomen. Znači, u tom nekom smislu. Za nas nije bitno dakle ste, kako se zovete, šta radite. I samim tim predstavlja odmah, nemamo tu masku, znači uslovljenu, nego jednostavno možemo da komuniciramo samo zagrljaj. Tango vas pronađe, znači kao i sve stvari u životu koje pogode direktno srce. Znači to ne možemo da biramo. Ja kao čovek rođen na Zvezdari uopšte nisam imao ideju. Mi smo bili u sportu, u borilačkim veštinama, potpuno su neke druge vrednosti bile bitne da ću se baviti tangom. Znači jednostavno to je za mene bilo, niti uopšte moji prijatelji i cela ta ekipa okružena, odrastao sam u 80. godinama, koje su bile, da kažem, dobre i turbulentne, ali nisam imao viziju da ću se time baviti. To čak i nije bila neka vrednost. Ali, eto, to je došlo. Direktno me pogodilo kada sam čuo muziku, tačno sam osetio da je poziv, znači da je to to. To je jednostavno osjećaj. To se dogodilo u Londonu, kada sam bio u tom jednom periodu života. Tamo sam dobio i neke druge, da kažem, vrednosti koje sam prepoznao, kao što je naturopatija, permakultura i povezano sa prirodom, pa sam tako spajao, da kažem, neke pokrete, prirodu i jednostavno mi je promenilo život. I onda sam se vratio ovde i tango nije bio razvijen, da kažem, on, u tom nekom smislu ovoga o čemu pričamo, Buenos Aires tanga i tog zagrljaja, više je bio standardizovan kao standardni plesovi. Tako da sam posle tri godine ovde učeći, družeći se sa ljudima, entuzijastima prvim u Beogradu, skupio, da kažem, opet poziv da odem u Buenos Aires, što je prosto nemoguće bilo u tim uslovima. 2003. kriza, mislim, onda svi su pričali da li je moguće da ideš u Argentinu. Rekao, ja moram da idem, ja nemam opciju tu. Tako da je sve išlo spontano, kao i uvek, ono, bez ičega odete, nekako dođu novci i proveo sam tri meseca tamo, baš učeći tango. I posle tri godine ono potpunog uživanja, potpunog entuzijazma, ja sam morao iz početka da krenem, kako su mi došli učitelji ti, Gačo Fernandez, prvi taj učitelj u Argentini, on je samo rekla, znaš šta, Dragane, sve je to dobro, ali to nije tango.
Znači, moraš iz početka da kreneš. Tako da ja sam samo rekao, pa naravno, ja sam zbog toga i došao. Tango je društveni fenomen koji je iz Argentine osvojio svet. Nastavlja da evoluira i da se razvija, baš kao i pojedinci koji ga plešu. Srbi u Americi imaju želju da se što bolje upoznaju sa našom tradicijom, posebno sa folklornim igrama i muzikom. Sa seminara koji je održan u Viskonsinu izveštava Aleksandar Žikić. Da bi folklorni seminar ansambla Šumadija u Milokiju bio što uspešniji, organizatori su pozvali Sašu Bogunovića da doleti iz Toronta da poduči učesnike novim igrama. Bogunović inače iz Bačke Palanke, a već nekoliko godina rukovodi ansamblom Oplinac u najvećem kanadskom gradu. Konkretno ja sam na ovom seminaru radio srpske igre Sarajevskog polja i šire okoline, gde osnovne igračke obrasce predstavimo, pokušavamo da im demonstriramo kako je to na najbolji mogući način i sa priloženim sredstvima da im predstavimo kako je to naš narod igrao, da pokušamo da im objasnimo na koji način stil, da pokušamo da ih uvedemo u istoriju, u krajolik. Tako da sve ono što oni uspeju da nauče ovde od velikog je značaja da bi verodostojno pokušali da prenesu ono što nam je zaista svima zajednički cilj, očuvanje srpske narodne baštine. I momci, samo malo početak odlučnije. Devojče, đavolče, sama li si, doma li si. Dajte malo samo igrački karakter. A da se nauče tradicionalne srpske narodne pesme pravo iz Beograda, došla je Sanja Ranković, profesorka na katedri za etnomuzikologiju Fakulteta muzičke umetnosti. Koliko je teško i da li je teško tako nešto naučiti ljude koji su ovde u Americi hiljadama kilometara daleko od Srbije? Fascinantno je koliko ti mladi ljudi rade na sebi i koliko u svojim nekim ansamblima i sredinama iz kojih potiču, oni pokušavaju i da pevaju i da igraju. Jako su zainteresovani za saznanja iz naše istorije, pre svega kulturne istorije. Svi koji su učestvovali u ovom programu ovde u Milwaukee moći će sad sa još većim kvalitetom, elanom i uživanjem da predstave tradicionalnu srpsku pesmu i igru Srbima, ali i svima drugima ovde na tlu Severne Amerike. Specijalno za RTS iz Milwaukee u Wisconsinu, Aleksandar Žigić. Za kraj sam odabrala numeru koju su zajedno izveli Stefan Milenković i Edin Karamazov na jednom od Guitar Art festivala. Karamazov će sledeće nedelje nastupiti na otvaranju izložbe Slavka Krunića u galeriji RTS-a. Slušamo Belu Bartoka, a ja vas pozdravljam do sledećeg viđenja. Thank you.